Dragi Bože, Tebi Bože dajem slavu i hvalu, jer nemoćni smo i Tebi sve pripada. Ti postojiš od uvek i sve si stvorio svojom rečju. Oprosti mi Bože moje krivice i seti se kako smo tek rođeni u grehu. Ti Bože sve možeš, Tebi ništa nije nemoguće. Ti si Bože za mene otvarao gvozdena vrata i mnoga čudesa ukazao. I kad je moja vera klonula, Ti si me vraćao u život i davao mi novu snagu i novu nadu da živim. Probudi, Gospode, Tvoj duh u Tvome narodu, u Jabuku. Ti im činiš, Bože, mnoga znakove i mnoge čudesa, ali oni ne vide. Probudi, Isuse, njihova srca, da mogu da vide i da čuju, da jasno gledaju u Tebe kao Boga koji je među nama, a ne kao Boga koji visi kao figura na svojim zidovima. Nego, Gospode, neka visi najpre u njihovim srcima. Smiluj se, Oče, molimo Te, jer si, Bože, približava Tvoje carstvo nebesko. Ovim putem, dragi moji, hteo bih da insistiram na sledeću stavku. Mnogi možda misle da ako sam ja hrišćanin, da sam kao Bog. Bez greha i bez mane. Međutim, imamo samo jednog koji je bez greha i bez mane. A to je, dragi moji slušaoci, Gospod, naš Bog, naš pastir. Mnogi misle, a on ide u crkvu, on se moli Bogu, on ne sme da greši. Hajde da se vratimo sada, dragi moji slušaoci, u prošlosti. U Bibliju, šta naš Bog sada kaže o tome? U Bibliju sledeće apostoli, proroci, sluge Božije koji su njemu služili. Počet ćemo od apostola Pavla. Dok nije bio hrišćanin, on je gonio crkvu. On je ubijao hrišćane, a posle kada je postao vernik,
Hrišćanin je rekao sljedeće: jadan li sam ja kad ne nameravam da činim dobro, greh mi se namiče. Tako da ne činim ono što želim, već ono što ne želim. Ovo nisam sada ja pročitao detaljno, ali koliko me sjećanje služi. Citirao sam. Apostol Petar je izjavio sljedeće: Isuse, idi od mene, jer sam ja grešan čovjek. Međutim, na tu stavku Isus ga je pogledao, prihvatio ga je onakav kakav jeste i rekao mu je sljedeće: Petre, ne boj se, ti ćeš od danas loviti ljude. Nakon što su Isusa pravednog uhapsili, vojnici su pitali Petra: zar ti nisi bio sa Isusom? Petar je odgovorio: ne, nisam, ja ga ne poznajem. U Starom Zavetu imamo Jova koji je bio izložen jakim kušnjama, a nije zgrešio Bogu, sem u jednom izreku gdje je naglasio sljedeće: da bi se prepirao sa Bogom, da bi se sa Bogom pripirao i tako zgrešio Bogu. Bog je poznat po sljedeće: po tome što ga je upotrebio Mojsiju da štapom otvori Crveno more. Ali jednom priliku je zgrešio Mojsija kada je Božji narod bio žedan. On je udario u stenu i rekao gnjevno: evo vam vode. I onda je postala voda iz stene, potekla je voda iz stene. Međutim, nije dao slavu i hvalu čast Bogu našemu dragom Isusu i nije rekao, naglasio: evo vam vode koji vam Bog daje. I tako je Mojsija zgrešio Bogu u tom postupku. Jednom prilikom prorok Valam dođe Bog noću k Valamu i reče mu: kad su došli ti ljudi da te zovu, ustani i idi sa njim. Ali šta ti kažem, ono ćeš da činiš. Ujutru ustavši Valam, osamari magaricu svoju, pođe knjezovima Moavskim, ali se razgnjevi Bog što on pođe i stade anđeo Gospodnji na putu, da mu ne da da ide u tom pravcu. A on siđe na magarca svoja i imaše sa sobom 2 momaka. A kad magaraca vide anđela Gospodnji kako stoji na putu s golem mačem, s velikim mačem u ruci, svrnu magaricu s puta i pođe preko polja. A Valam je stade biti da je vrati na putu.
A anđeo gospodnji stade na stazu među vinogradima i beše zid odavde i odande. I magarica videći anđela gospodnjeg pribi se uz drugi zid i pritište noge Valamovu o zid. A on je stade opet biti. Potom anđeo gospodnji otide dalje i stade u tesnicu, gde ne beše mesta da se svrne nit nadesno, nit nalevo. I magarica videći anđela gospodnjeg pade pod Valamom, a Valam se vrlo razljuti i stade biti magaricu svojom štapom. Tada Gospod otvori usta magarici, te ona reče Valamu: šta sam ti učinila, te me biješ već treći put? A Valam reče magarici: što mi prkosiš da imam mač u ruci, sad bih te ubio. A magarica reče Valamu: nisam li ti tvoja magarica? Jašeš me od kako sam postala tvoja. Do sada, da li sam ti ikad takvo nešto učinila? A on reče: ne, nisi. Tada Gospod otvori oči Valamu, koji ugleda anđela gospodnjeg gdje stoji na putu s velikim mačem u ruci. A on savi glavu i pokloni se licem svojim. I reče mu anđeo gospodnji: zašto si bio magaricu svoju? Već 3 puta evo ja izađoh da ti ne dam, jer tvoj put nije meni po volji. Kad me ugleda magarica, ona se ukloni ispred mene već 3 puta. A da se nije uklonila, a da nije stala ispred mene, tebe bih već ubio, a nju bih ostavio u život. A Valam reče anđelu gospodnjem: zgrešio sam, jer nisam znao da ti stojiš predamnom na putu. Ako tebi nije po volji, ja ću se vratiti putem svojim. Ovdje imamo kako je jedan magarac video anđela gospodnjeg i nije hteo da ide dalje. Anđeo gospodnji mu nije dao da ide dalje, jer nije bilo po volji Gospodu da Valam ide tim putem. Međutim, Valam je uzeo štap i počeo da bije magaraca jakim udarcem. Tada je Gospod otvorio usta magarcu i rekao: što me biješ? Zar sam ti do sada nešto tako uradila? A Valam reče: ne, nisi. A kada je video anđela gospodnjeg, anđel gospodnji mu reče: zašto biješ magarca? Da nije stao ispred mene, ja bih te već ubio do sada. Ti bi bio mrtav, a magarac bi bio živ. Jer tvoj put nije meni bio po volji. Tvoj put nije bio Bogu po volji. U Bibliji imamo Josifa, Josifova braća, kako su ga bacili u bunar i prodali u ropstvo, ali na kraju je to sve Bog izveo na dobro. Imamo i Samsona, kako je odao tajnu svoju ženi Dalili, za koju mu je Bog zapovedio da ne govori nikome. Imamo i Davida, kako je ubio svoga najboljeg i vernog slugu, poštenog, za koje je bio spreman da svoj život da za Davida. Ali ga je David ubio da bi oženio njegovu ženu. I tako je greh je
nešto protiv čega se mi borimo svakoga dana, uz dan. Iz tog razloga je morao Bog da pošalje svoga sina u devicu Mirjam i kroz Svetoga Duha da bude začeta, da bi ga dao kao žrtvu za naše grehe. I donese nam Božiju poruku svome narodu, da kogod veruje u njega bude spašen. Tako da imamo dosta svjedočanstva o njemu, kako u Starom, tako i u Novom Zavetu, kao 12 apostola koji svjedoče za njega da je Bog predao sve u njegove ruke. Poslanica apostola Filipljanima, Pavla, 3. glava, 13. stih. Još nisam dostigao ovo savršenstvo, ali iz sve snage tražim jedan cilj, da zaboravim prošlost i da se radujem budućnosti. Pročitat ću još jedanput. Još nisam dostigao ovo savršenstvo, ali iz sve snage tražim samo jedan cilj, da zaboravim prošlost i da se radujem budućnosti. Ovim putem apostol Pavle govori da nije savršen, da nije dostigao taj cilj savršen da bude, jer savršen je samo jedan, a to je naš Gospod, naš Bog. Ali iz sve snage tražim jedan cilj, da zaboravim prošlost i da se radujem budućnosti. Da zaboravimo grehe koje smo nekada činili i da se radujemo budućnosti koji živimo sa Bogom. Dakle, zaboravimo, dragi moji slušaoci, nekadašnji život koji smo živjeli u grehu i nepažnji i nismo znali možda za neke stavke koje nas navedu na greh i na neke loše mane. Nismo svi savršeni. Mi smo svi grešni ljudi koji umemo da zgrešimo. Ali poent je u tome, dragi moji slušaoci, što kada god nešto loše učinimo, to nam Gospod meni pregovori i kaže: Miloše, jer vidiš ovu stavku? Tu stavku nisi tako trebao da uradiš. Ta stavka je bila loše. Nije trebalo tako da bude, nego si trebao ovako da uradiš. Kroz Sveto pismo, kroz neke citate, kroz misli, kroz snove i kroz dela svojih, Bog mi govori i ukaže mi da sam zgrešio. I onda padnem na kolena i govorim: pa Bože, oprosti mi. Zaista sam zgrešio tebi. Nisam trebao, Oče, Gospode, oprosti mi. Molim ti se, Oče. Potrudit ću se da to više ne činim. Da je u tekstu poslanica Pavla o Titu, 2. glava od 1 do 8. 2. glava, 8. stih. Vaše reči treba da budu mudre i logične, tako da će se svako ko bude želeo da se raspravlja sa vama postideti sebe kada dokaže da u vašim rečima ne može da nađe razlog za kritiku. Pročitat ću još jedan put. Poslanica Pavla Tita, 2. glava, 8. stih.
Vaše reči treba da budu mudre i logične, tako da će se svako ko bude želeo da se raspravlja sa vama postidjeti sebe, kada dokaže da u vašim rečima ne može da nađe razlog za kritiku. Tako da, eto, u ovom priliku imamo reči, naše reči treba da budu mudre, a ne naša mudrost da vlada, da dopustimo da kažemo ovo je moja mudrost koju govorim i koju činim, nego da dopustimo naš Bog da bude mudar i da čini mudrost i da kaže sljedeće. Svako ko bude želeo da se raspravlja sa vama postidjeti sebe, kada dokaže da u vašim rečima ne može da nađe razlog za kritiku. Tako da treba da dopustimo, dragi moji slušalci, naš Gospod, Bog, da vodi naše misli, naše reči, naša srca i naša dela. Tako da ne bi mogli da nađu neki bilo kakav razlog za kritiku, kao što je ovo sve, kao što sam premalo sve ovo navedeno, kako su Božji sluge u Bibliju, u istoriju činili greh i tako su se opravdali pred Bogom. Jer Bog ne gleda na naše grehe, jer zna da smo grešni ljudi od krvi, od mesa, već On gleda na naše srce, na našu veru, na našu ljubav i na naša dela. Da li ga zaista volimo? Da li zaista želimo da provodimo vreme sa njemu? Da li zaista tražimo Boga iz svoga srca? Da li ga zaista volimo? Ili smo možda ipak to samo na reči, a ne na delu? Jer Bog traži naše srce, da ga iskreno volimo, a kraj na kraju On će nam sve oprostiti. Šta god da učinimo, jer Otac oprašta svojim sinovima i svojim čerkama. Tako da iskrenom srcima volimo Boga, cenimo, tražimo ga, čitamo njegovu reč, molimo se njemu za milost, za pomoć, kada nam treba. Molimo se za braću, molimo se za sestre, molimo se za svakog čovjeka, za svaku osobu koja je u nevolji, kome treba pomoć. Trebamo da molimo Gospoda Boga da usliši i da pomogne svome narodu. Neka Gospod naš Bog bude na prvo mesto u našim srcima. Amin.